Ono što je zaista za Vranje veoma bitno i značajno, to je rekonstrukcija paviljonskog dela bolnice, vrednost investicije 14 miliona evra sa PDV-om i pre početka i pre proglašenja vanrednog stanja pokrenut je postupak javne nabavke zbog epidemije, zbog pandemije. Prolongira se taj ceo postupak, ali ono što je dobro, to je da zaista postoji jedna zainteresovanost pre svega državnog vrha, predsednika Vučića, ministra finansija, gospodina Siniša Malog, da rekonstrukcija Vranjske bolnice bude jedan od prioritetnih projekata na teritoriji cele Srbije. Tako da ja u narednom periodu zaista smatram i očekujem da se ceo taj proces ponovo odblokira i da krenemo sa rekonstrukcijom, gde će Vranje dobiti jednu savremenu, zaista lepo uređenu bolnicu koja će biti povezana na novi hiruški blok i dobiti konačno tu jednu bolnicu pod jednim krovom.